daleko se čuje. Glas do nebesa, rekli Draskovčani. Zahvaljujući radio-televiziji Srbije koja nam je ustupila svoj izložbeni prostor i glas u našem gradu, čuti se daleko. Ličnu kartu Leskovca, pored roštilja, ajvara i drugih gurmanluka, čine specifičan i zanimljiv dijalekt, srdačni ljudi, prisnost i toplina koju Leskovac odiše. Nadamo se da tako mišljenje deli i direktor radio-televizije Srbije, Nikola Mirko, koga pozivam da nam se obrati. I za malo tišine, ako nije negdje to. Hvala. Nabijeci vojnih proba sila. Mlada snajka sramežljivo oborila pogled i kaže cena. Iza nje zavrađena starica osobno viče na nju i kaže: sram te bilo za rod vojnika da naplaćuješ parče sila. Spremao sam se da govorim večeras i odustao, jer sam shvatio da se spremao. Jer sam shvatio da se spremam 40 godina. 1974. godine služio sam vojsku u Leskovcu. I ova slika je naravno istinita iz toga doba. Susret sa Leskovcem bio je za uvek susret sa zavičajem, koji nisam imao. Rođen sam u Beogradu, imao sam ćošak. Na ćošku fudbal, rukomet, hokej, improvizovani, bolivali bismo vodu, njih morali da vučemo noge, to su bila pravila, stičuge nismo imali, igrali šah kad bi kliga pobedio. Međutim, čim sam se zamomčio, taj čošak je nestao. Došlo jedno novo doba, čoška više nije bilo. Zato je Leskovac i moj zavičaj. Kada bih na putovanjima kroz Srbijicu osjetio miris vatre od drveta, pomislio bih, evo miris mog detinjstva. Ubrzo bih shvatio da ja u detinjstvu takav miris nisam mogao da osjetim. Da je to miris literature, Čehova, Turgenjeva, Bunjina. Zato je Leskovac i moj zavičaj. Iako i tada, već na pragu teških godina, bio je oaza vedrine, trpeljivosti, plemenitog nadgornjavanja, radosti i življenja. Zahvaljujući tom iskustvu, samog sebe sam mnogo poštovao. Kada bi me pitali Leskovčani: vojnik, dede jedem u džigericu skranu? U složnu braću, ja bih odmah odgovorio. Mnogo godina posle toga u Madridu, pobegavši od prošlosti, od sebe, od svega onoga što sam bio, misleći da se nikad neću vratiti, znao sam tamošnjim veteranima ambasade, herojima privrede i trgovine, da odgovorim na pitanje gde da idu da jedu i šta treba da vide. Zato je Leskovac i moj zavičaj. Toj ljubavi, moram samokritično da, ne samokritično da kažem, uzvratio sam višestrukim doprinosom. Kulturi sam doprineo jer su posete subotom i nedeljom, kada bi su moj drugi Ozo i ja cepali karte, sala bila prepuna, a prihod najmanji. Klinci iz kraja hrli su unutra, čekali da malo padne mrak, da se završi sala, i onda hrtinice ulazili unutra. Imao sam, moram im prisutno svoje kolege, studenti sere, koji tu da kažem, i tu čast da doprinesem sportski Leskovcu, jer sam bio registrovan za Dubočicu, jaku i veliku starotenijski, kao što se sećate, ekipu Dubočica. Imao sam i neko učenje predrevolucionarno. Mondiš, čuvena kafana, bila je proglašena za stecište reakcionara, jer tamo su dolazili neki amali koji verovatno nisu bar bili u skladu sa očekivanim diskursima njih. Tamo smo mi proučavali kad smo prešli u dom Amije, moj drugi Ozo i ja, i tamo smo od majstor Djoke iz Kranjice naučili da ne treba pljeskicu od 10 da naručamo, nego od 5, jer on radi trange frange, pa je pljeskicu od 5 bila ovolika. To je dakle bio drugi doprinos, odnosno treći. I na kraju da kažem, imao sam i obrazovni doprinos. Jednu klinku sam učio engleski, tu je ona, sada nije baš više klinka, a njenog tatu, svog kolegu, Milenka Stojanovića, akcentima: majka, majka, ne bi nikola majka ti, prestani me da me daviš. I to je bio moj doprinos. Zato nije slučajno što sam dobio čast da se večeras obratim, jer Leskovac je i moj značaj. Hvala.
večeras vokalni kamerni sastav Libero koji će nam otpevati splet srpskih pesama. Oh,